Dobroveče i dobrodošli na Blitz televiziju. Već 4 godine je član popularnog takmičarskog show programa Zvezde Granda. Neki članovi ga vole, drugima nije omiljen, ali verujem da kandidatima i tekako jeste, jer za svakog kandidata bori do posljednjeg daha. Moglo bi se reći da se najviše druži sa Cecom Ražnatović, a naš i vaš večerašnji gost je rock muzičar Đorđe David. Polako. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Kako si, Đorđe? Pa sad sam okej, vidim ova poznata lica. Kako ti se dopadaš ovdje? Pa znaš šta, ovo je jedna rizična priča u koju ja nikad ne bih smeo da uđem. Odmah da ti kažem, zato što svoj privatan život dati na uvid ljudima posle ovoliko puno vremena provedenog na sceni, gde si definitivno kao najveća balkanska zvezda bila i na žiletu, bila i polivana vinom i cvećem, nije tako lako i nije tako jednostavno. Pogotovo u ovom trenutku kada je ona već ostvarila sve i postavila nekakve rekorde u muzici koje je retko ko da će da obori. Ovo je jedna priča, ja mislim, koja je njen čeif, što bi se reklo, i nešto u čemu ona uživa od onog trenutka od kad je postala baka. Mislim da je to negde u njenoj glavi okrenulo priču, da je postala, kako bih ti rekao, mnogo mekanija, što se vidi u komunikaciji sa njom i mimo snimanja i za vreme snimanja, tako da mi je potpuno otprilike negde jasno. Cela ta njena priča koju nju okružuje, to je porodica i njeni prijatelji, to je nešto na što je ona ponosna i nešto bez čega ona ogromnim delom ne bi uspela da napravi to što je napravila. Prema tome, mislim da ovo je jako dobra priča i retka priča koju je bilo ko imao herca da uradi na Balkanu. Da li bi ti nekada pristao da snimaš 24 časa? Ne, rekao sam, ne. U ovom trenutku mislim da nisam dovoljno zreo, mislim da nisam ni dovoljno intrigantan kao osoba da bi taj nekakav fazon kao reality prošao, ali ja iz moje branše, rock'n'roll branše, znam jednog čoveka koji je to uradio, to je Ozzy Osbourne, koji je sad skoro napunio 74 godine, koji je to odradio. Ali on je ipak ozbiljna institucija u muzičkom svetu. Kad gledamo globalno, onako kako je Ceca na Balkanu. Tako da, ako ikad budem dosegao do toga, why not? Ali s obzirom da mi je 58 godina, već sada, daj Bože, ali sumnjam. Kako je krenulo tvoje i Cecino prijateljstvo? Kako je uopšte počelo to? Ceca i ja se znamo davno. Još dok je pokojni Arkan bio živ, moja laka zemlja. I onda u jednom vremenskom periodu je nastao taj rez gde sam ja krenuo da se bavim svojom karijerom kroz bendu koji sam upao u tom trenutku. Posle toga sam ja bio vrlo glup, jer sam dosta kritikovao. Kad sam ponovo seo sa njom, posle više od 10–12 godina, shvatio sam koliko sam bio negde u grešci, jer ta vrsta širine koju ona ima i ta vrsta normale koju ona ima, opet kao neko ko je u poziciji da bude nedodirljiv, samo mi je pokazao da te neke predrasude koje imamo, bez obzira da li se bavimo javnim poslom ili ne, su ozbiljna glupost koja negde može i da te posrami. I mene je to posramilo. Kao što me je posramilo kad sam ušao u Zvezde Granda, kad me je Popović pozvao, stvari se menjaju. Nikad nije sve crno-belo. Sve negde sivo. Naravno, i negde je otprilike varijanta da trebaš da hvataš u letu ono što će tebi da pomogne i da otvori priču koju ti zastupaš. Prema tome, pokazala je koliko je velika, ili rekla, George, zaboravi to šta je bilo, ovo je sad novi start, novi trenutak u koji idemo, na kraju krajeva osuđeni smo jedni na druge ovde da budemo po 10–12 sati dnevno, prema tome opusti se, bit će to sve okej. Danas sam u situaciji da ona, iako je velika, bez problema odgovara na poruke, čujemo se telefonom, šaljemo videoklipove jedan drugom i tako dalje. Mislim da je ona moj navijač postala i da sam u njoj dobio jednog novog ozbiljnog navijača, iako sam ja neko koji je iz rock'n'rolla. A čekaj, zbog čega dolazilo da ti, da kažemo, loših nekih reči u novinama, u pisanjima. Kako je to dolazilo od tih momenta? To je neka moja, kako bih ti rekao, ishitrenost. To je neko moje možda i bolovanje duboko, zato što taj neki prostor muzički koji ja smatram da bi trebalo da se rock'n'rollu da... Mi u rock'n'rollu generalno mislimo da su nam krivi ovi iz narodne muzike, ali u stvari krivi smo mi sami. Jer imamo tu određenu vrstu zatvorenosti nekakvog stava koji je poprilično nadmen i mislimo da smo iznad svega. A onda pogledaš te ljude iz narodne muzike. Ja sam ozbiljnu školu naučio kroz ove Zvezde Granda, gde ukapiraš da iako neko između njih i nije baš toliko dobar i nije toliko u dobrim odnosima, kad je posao u pitanju, oni su svi kao jedan. I zbog toga su opstali, i zbog toga su nas preskočili, prestigli, i zbog toga carovi vladaju. Mislim da mnogo više sujete ima u rock'n'rollu nego u narodnoj muzici, ali kažem, čovek se uči dok je živ i još jednom podlačim, predrasude su stvar koje mogu dosta u životu da nas koštaju. Da sam je imao kao prijatelja možda pre nekih 7-8 godina, možda bi mi danas bilo drugačije, možda bi mi bilo mnogo bolje, mada se ne želim. Da, znači predrasude i u privatnom i u poslovnom životu nikako, tako da je to možda najbolje, a i druga stvar, ne mogu vama narodnjaci da budu krivi za bilo šta. Naravno, upravo to sam i rekao. Upravo to sam i rekao. Svako od nas odgovara za svoju priču onako kako je vodi i kako je zastupa. Ja se uvek trudim da budem maksimalan i iskren kad je moja priča u pitanju, ali kažem vam još jedan puta, te predrasude koje sam imao, ona to onako iz... Šta ti je rekla u tim momentima kad si ti ispričao šta si ti imao predrasude? Šta ti ona rekla? Ma nije, nismo mi morali ništa da pričamo. Ja sam samo u jednom trenutku rekao, ja se nadam da, i ona me odmah presekla i rekla, Đorđe, zaboravi. Šta je bilo, bilo je, ovo je novi start. Mi smo osuđeni ovde da sarađujemo i da radimo zajedno. Vreme će da pokaže. Kažem ti, mi smo sada, ja bih rekao, u odnosima koji su ne više nego korektni, nego odlični. Idemo na lepše teme. U prethodnoj epizodi bila je epizoda Maldivi, gde smo videli sve ono kako sam ja provela na Maldivima, ali kako izgleda taj dočak na Maldivima, pogledat ćete u narednom prilogu. Thank you. Vidi, Željko. Kaži thank you. Evo vidiš, ti imaš lep cvet, ja ih imam. Reka, doći do vam. Thank you. Zvali. Briši ja što miriše lepo, obriši se. Šta ti je rekla? Kako se provela na Maldivima? Verovatno su sumirali utiske zajedno. Šta ti je rekla? Kako se provela na Maldivima? Ona je u raju, to se vidi. Dočekana je kao prava, istinska, svetska zvezda. I mislim da po videoklipovima i po onome kako smo se mi prepisivali, ne postoji nijedna stvar u kojoj ona više uživa nego u unuku. To je nešto što ja nisam skoro video da neko u unuku svom na taj način uživa i da mu se toliko raduje i da mu se toliko posvećuje. Čak i kad je snimanje. Ona samo gleda na sat već negde tamo od 7 sati uveče i kaže, halo, požurite, smanjite priču, ljudi, treba da se dete izljubi, treba da se detetu spremi krevet, treba da se detetu ispriča priča, dete treba da se stavi da spava. Mislim, to je nešto što je raduje do te mere da je meni fascinantno. Potpuno je obuzeta klincem i čarobno je posmatrati na koji način i priča nama za vreme pauze kako ona to dete doživljava i na koji način ona o njemu vodi računa. Neverovatno. I to se vidi ovde na snimku. Znači, nju interesuje isključivo on, njegovo stanje, da li je sretan ili nije, da li je njemu okej u celoj toj gužvi u kojoj se nalazi. Ovo ostalo imam utisak da je navikla na to. Takmičarski show program Zvezde Granda svake subote je omiljena emisija mnogim gledalcima, ali kako to sve izgleda iza kamera, pogledat ćemo u prilogu koji sledi. Jel mogu, ljubavi, ja toplu čokoladu da dobijem? Evo ti pare. Postiš, Svetlana? Ovu postim, izvini. Zaboravila sam. Šteta ovako mlada, lepa baba da se ne uda. Zamisli nekog dedu da usreći, to bi bilo... Sam lepo rekao da ne živiš sama. Ja ni ne živim sama, ako ćemo konkretno, ali... To tati gužva baš i ne čini zadovoljstvo preveliko. Ne, ima ih 20 u kući. Pa to kaže, da živiš sa jednim pravim dedom, da vidiš zadovoljstvo. Neću dedu, bre, čoveče, šta je s tobom? Moraš čuvaš zdravlje. Nemoj da mi bas... Pa baš zato što ću čuvam zdravlje. Da mi usisa svoju energiju, ovu mladalačku. Da naučiš da kuvaš konačno, da te očuvam. Neću dedu, bre, nemoj da mi malarišeš. Pa vidiš da ti se nudiš. Da mi se nudiš? Jesi zvanično, deda? Nisam. Nemaš uočiti? Mlad sam ja. Ljubomoran da je naš status, bre. Svetlana tako ne kapira. Ovakve žene, znači Zmajevi. Ljubomoran je naš status. Jedva čeka da mi zanuna na koljena. Zato vam se i ne da babama tek tako lako. A mi te ni ne tražimo. A ne bi rekao, ne bi rekao. Od zenutka. Ne bi rekao da me ne želite. E, Maks. E, moja breka. Đorđe, kako je došlo do toga da ti budeš u Zvezdama Granda? To mislim, nikad nisi ispričao. Kako je došlo do toga uopšte? Ja sam stalno imao jednu teoriju nakon onoga gde sam stalno prozivao kao taj show program, da imamo dva Popovića koja su jaka. Jedan je Saša Popović koji je za narodnu muziku, a drugi je Peca Popović koji je kao neka ikona rock'n'rolla na ovim našim prostorima. Međutim, za razliku od Pece Popovića, Saša Popović je dosta delao. I onda sam ja jednom prilikom rekao u zezanju, odnosno u šali, a u svakoj šali ima i pomalo šale, da je Saša Popović vodio rock'n'roll, a Peca Popović da je vodio narodnu muziku, ovo bi bila zemlja rock'n'rolla. I onda je valjda to neko čuo, preneo Saši, pa me je pozvao da budem tajanstveni. To su bile one sezone gde je postojao tajanstveni član žirija, koga oni nisu videli, gde mu se pravila devijacija na vokalu i tu sam ozbiljnu dževu napravio. Maksimalno sam se opustio i sve redom krenuo da ih prozivam, uključujući i kandidate koji su se pojavljivali. I nakon toga me je Saša spustio za vreme trajanja emisije dole među njih. Vrlo brzo posle toga je usledio njegov poziv. Ja sam to shvatio kao šansu da u stvari može jako dobro da se iskoristi taj prime time u okviru kojega bi ljudi mogli da čuju i neke mlade ljude koji pevaju i pop i rock muziku. I to je apsolutno urodilo plodom. Popović je ozbiljna zver. On ima osjećaj za taj posao i za marketing. Fantastičan. Uglavnom, došli smo u situaciju da u ovom trenutku je vrlo ozbiljna tuča. Mislim da je možda za koji procenat čak i više pop i rock muzike u ovom takmičenju nego što je narodna muzika. To bi rekao, da kažemo, prethodna sezona, tvoj kandidat je, pa evo da kažemo, rock i bio je drugo mesto je zauzeo. Jeste, zauzeo je drugo mesto Aleksandar Josifovski, kako ga ja volim da zovem Aleksandar Makedonski. Nakon toga je usledio poziv za veliku američku turneju gde je išao kao predgrupa Breni. A onda kad se Brena vratila, on je ostao i sam sada obilazi sve te gradove gde je radio koncerte kao predgrupa njoj, plus još nekih 10-tak gradova koji su dodati i on će se vratiti tek 2. januara. Tako da ja smatram da je u velikoj meri moja misija uspela. Nije pobedio, ali u ovakvom takmičenju biti drugi gde je u žiriju većina ljudi koji zastupaju narodnu muziku pokazuje dve stvari. Da je on odličan pevač, da je rock'n'roll stvar koja i tekako korespondira sa publikom i da svi članovi žirija pre svega jako dobro umeju da čuju i ocenjuju ljude koji dobro izvode to što rade. Sa kojim članom žirija nikada ne bi otišao na pusto ostrvo? Sa Milijem. Sa Milijem ne bih otišao na pusto ostrvo jer mislim da imamo stvari u glavi koje su potpuno različite. Dijametralno se razlikujemo po tome šta je naša sfera interesovanja. Dobro, ko te najlakše izbaci iz takta, iznervira? Najlakše me izbaci iz takta i iznervira. Znaš šta, to je možda i moje najduže prijateljstvo sa nekim iz žirija Zvezde Granda. Verovatno zbog toga. Najviše me iz takta izbaci Jana. Stvarno? Da. Ana ume da mi digne petardu, ono kao najstrašnije. Taj sukob mišljenja je išao do toga da potpuno pogubim kompas, ali Ana je neko koji je ozbiljan ortak u životu, par puta meni bila i naravno ja i to nikad neću zaboraviti, ali je majstor da me izludi. Jeste nekada sekli to da kažemo u montaži, posle ne ode baš sve u etar? Ne, sa Anom nikad nisam imao te slučajeve, zato što mislim da Ana, sad mi je to jasno posle ovoliko godina, jako dobro zna da gađa. Tamo gde treba da gađa da bi se dževa napravila, ali vidjet ćete, idemo sada u duele. Sad će krenuti drugi krug, treći krug, četvrti krug. Što se više penjemo kad je rang u pitanju u toku ove sezone ili bilo koje druge, žiri postaje sve raskalašniji, žustriji, bravo, to je prava reč. Sve više branimo svoje ljude. Hteo, ne hteo, ti se za tu decu vežeš. Jer im daješ sebe emotivno i u svakom drugom smislu i oni se vezuju na jedan potpuno nevidljiv način i toga postajemo svesni negde tamo u 6. 7. krugu kad počnemo da gubimo kandidate. Možeš samo da budeš kamen i da se za te ljude ne vežeš, ali to su sve nekakva emotivna stanja koja su jako teška. Meni je samo jedna stvar, draga, u koji god grad na Balkanu sada da odem, ja ću uvek imati nekoga ko će me sačekati i s kim ću moći da popijem kafu. Između ostalog i nama, kao članovima žirija, to u tom smislu isto tako znači. Da, to je lepo. Kako ne? Videli smo da uvijek dođeš u neobičnim stylinzima na snimanje. Večeras nisi došao neobično. Zbog čega to eksperimenticanje sa stylinzima? Kako to? Ok, rock'n'roll, razumem. Ma da, samo to. To je jedini i osnovni razlog. Pomenuo sam Ozzyja Osbournea koji je nalivao nokte i farbao u crno, crveno i u raznorazne druge boje. Još tamo 70. godina, isto kao ljudi iz grupe Zeppelin, isto kao ljudi iz grupe TRX, isto kao što je radio i David Bowie, koji je preteča svega toga i tako dalje, da ne ređam. Jednostavno, mislim da kao neko ko zastupa tu priču, sebi apsolutno dajem za pravo da se tako pojavim kao član žirija koji je iz rock'n'roll branše. Na kraju krajeva i privatno se tako oblačim, tako da, kako bih ti rekao, za mene to nije ništa neobično. I sad ljudi imaju predrasude o kojima smo pričali na početku, pa misle da ako si ofarbao nokte ili se našminkao ili obukao suknju, da je samim tim tvoje nekakvo i seksualno opredeljenje i nekakav stav u životu i bla, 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 potpuno drugačije. Ne, to nema apsolutno nikakve veze. Jednostavno, ja se oblačim onako kako meni prija, da bih se dobro osjećao, a ne da bih drugima udovoljavao. I uopšte me ne interesuje šta drugi misle. E, sad ću ti pitati jednu stvar. Koja ti je prva asocijacija na određeni ljudi iz članova žirija Zvezde Granda? Kako kažemo Popović, koja je prva asocijacija? Baja Patak. Dobro. Mili? Mili. Sofronije. Snežana Đurišić? Big Mama. Bekuta? Bekuta. Nervoza. Dobro, Marija? Marija, đavo. Ceca? Ceca, ortak. Viki? Viki, sestra. Dobro. Pa neko su najgore prošli Marija i Mili. Nisi me pitao za Bosanca. E, Bosanca, bravo, da, jedno sam ga propustio. brkata beštija koja ume toliko da bude duhovita da to nije normalno. Ali brkata beštija, to je ono kao klasifikacija. Dobro, čuli smo što ti misliš o drugima, sad ćemo čuti što ljudi misle o tebi. Anketa. Uradili smo anketu o Đorđu Davidu. I evo šta su ljudi rekli, šta misle o njemu. Da čujemo svi zajedno. Đorđe David, kako je i sam pričao, imao je predrasude od Ceci Ražnatović, ali je sve to palo u vodu nakon njihovog upoznavanja u Zvezdama Granda. Oni su kroz saradnju u muzičkom takmičenju postali prijatelji. Imali smo priliku da čujemo šta Beograđani misle o najvećoj balkanskoj zvezdi, a sada smo saznali kakvo mišljenje imaju o Đorđu. Sve najbolje. Volela sam njegove pesme dok davno, one prvi album njegov. To mi je omiljeni član žirija. Ceca je narodna majka, ona je popustljiva, a David ima svoj stav. Ja volim ljude koji imaju svoj stav i to je onda pravo kad čovjek ima svoj stav. Makar i pogrešan, makar se ja i ne slagala sa tim stavom. Mislio neko pre samo par godina za nas. Pa ništa posebno. Pa nije strog, mislim da je realan u rock muzici. Mislim da je on realan za rock muziku, zato je zadužen. Makar sam vidjela da i kad je sevdak da se uživi. Primijetila sam. Pa sve najbolje. Ja njega cenim pre svega kao umetnika. Dopada mi se, mislim da je vrlo realan. Nemam neko određeno mišljenje. Ne slažem se uvijek s njima, ali ga cenim kao rockera. Šta misliš o anketi? Koji je tvoj utisak? Pa drago mi je što ove devojke koje su moja generacija još uvek nisu promenili mišljenje kad sam ja u pitanju. Ja sam svestan da se kad sam ja u pitanju ove stvari negde peglaju. Znam da ima dosta ljudi koji misle da sam fejk i znam da ima dosta ljudi koji me gotive, ali iskreno rečeno, mene to realno uopšte ne interesuje. Ono što mene interesuje, interesuje me šta misle ljudi u bendu sa kojima ja radim. To su Tomi, Đela i Đole. Interesuje me šta misli moja Ana. Interesuje me šta misle ljudi iz žirija. Tvrdim i potpisujem da niko iz žirija mi ne bi rekao da ako je nešto loše da je dobro i obratno. I postoje neki prijatelji u životu, a prijatelji su najveće blago koje život može da ti da. Prijatelji su nešto što kod mene ima veću težinu nego familija kojima verujem. To su mišljenja koja mene zanimaju. Meni je samo jedna stvar jasna i to bih voleo da svima bude jasno. Ono što ja u životu radim kad je muzika u pitanju, radim iz stomaka, radim iz herca, čista emocija, nemam nikakvu kalkulaciju ni u čemu i samo mi je važno da to zvuči dobro, da ima dobru energiju, da bude jako i da to budem ja. Da to ne bude ništa mimo onoga što ja jesam. Kome se dopada, dopada, kome se ne dopada, ne dopada, šta da radim? Malo pre jedna žena rekla, bravo, aplauz. Hvala vam. Malo pre jedna, kažemo, žena rekla da voliš da i ti nekad u sevdah znaš da se veseliš. Jel znaš nekada privatno da si, da kažemo, uz neku narod, zabavnu pesmu veseliš ili ne? Koja ti je omiljena, kažemo, narodna možda pesma ili zabavna? Ljudi koji su mene zarazili muzikom je pokojni Oliver Dragojević u Splitu i Dado Topić, koga smatram za svog muzičkog oca. Sa Dadom sam naročito puno vremena proveo i on je negde, mogu da kažem, moj najveći učitelj u rock'n'rollu. Prvi put kad sam se sa njim sreo i ostao nasamo na neki duži vremenski period, on mi je rekao, mladiću, pjevaš rock'n'roll na Balkanu, ti si stavio sebi križ na leđa, ali da bi to mogao raditi kako treba, moraš znati srž onoga odakle potičeš. Ja kažem, pa ne kapiram. Moraš znati pjevati Thriller. I onda je on krenuo meni da peva narodnjake u sobi gde smo stajali. Ja sam ga gledao potpuno frapiran, neverujući. Jer on to radi jako dobro. Tvrdim i potpisujem da kad je narodna pesma u pitanju, pevam narodnjake bolje od 70% frajera koji trenutno pevaju narodnu muziku na teritoriji Balkana. Ne mogu da se merim sa velikanima, da ih ne ređam sada, ali to znaju moji prijatelji sa kojima odem u kafanu, jer svako podneblje nosi svoje I mislim da se to negde u mojoj interpretaciji, kad je rock muzika, kako je ja pevam, i tekako čuje. Prema tome, Sevdah je ozbiljna priča kad je u pitanju Bosna i Hercegovina. Ko to ne zna i ne ume to da čuje, nek prekine da se bavi muzikom. Kao što je Šumadija isto tako ozbiljna priča, kao što su Dvojke ozbiljna priča, kao što je Sedam osmina Makedonija ozbiljna priča, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, da bi neko mogao da se bavi muzikom i da bi neko mogao da kapira muziku na način koji je jedini ispravan, a to je do koske, on mora da poznaje i ono sa druge strane, a ne samo autistično, kako ja to volim da kažem pod znacima navoda, samo ovo što je na mojoj strani ulice i ništa drugo. Muzika se deli na dobru i na lošu i to je početak i kraj priče. Malo smo istraživali, Đorđe, šta ljudi googlaju o tebi. Pa da kažemo, prva stvar je Đorđe David visina. 191. Dobro. Đorđe David, sad smo ovo već pričali, mili svađa. Znači, Đorđe David, pa zarez mili ili mili i svađa. Mili i ja imamo pre svega... Poseban ljubavni odnos. Ne, negde imamo sukob oko toga ko kako shvata rock and roll. Mislim da je tu osnovni sukob između mene i njega. Mislim da ga on shvata u jednom smislu šire. Ja ga smatram u tom istom smislu uže. Ja mislim da ta širina nema mesto kad je rock and roll muzika u pitanju, bez obzira što je 21. vek, on misli da sam ja konzerva, kako voli da kaže, zato što negde imam to u ramu i smatram da pravi rock and roll treba da ostane u tome u čemu jeste, jer je takav kakav je, unikatan. Međutim, jedna stvar stoji, to Miliju ne može da se pobije, on je ozbiljan i plodonosan autor, to neka dela iza njega govore i to je to. Dobro je da taj sukob postoji između mene i njega, kao što je dobro kad postoji sukob između Saše i Bosanca, između Saše i mene, između mene i Jane, mene i Bosanca. To je stvar koja zapravo zakuvava celu priču. Dobro, ali mislim da vas dvojica nikad ne biste otišli na kafu privatno. A, na primjer, Bosanac i Popović bi možda nekada i otišli. Ma vidi, kako bih ti rekao, na pauzi svi sedimo za stolom i ručamo zajedno. Ja ne odlazim na neku drugu stranu i tako dalje. Kad se sretnemo, sreli smo se otkad je on ušao u žiri par puta na nekim eventima i tako dalje. Najnormalnije se pozdravim sa njim, sa njegovom suprugom. Mislim, kako bih ti rekao, mi nismo nešto ludi od ljubavi, ali uvažavanje definitivno s moje strane kad je on u pitanju postoji, kao što vidim da postoji s njegove strane kad sam ja u pitanju, i to je sasvim okej. Đorđe David afera, to je verovatno na aferu Zvezde Granda što je bila. Tako ide, glasi Google natpis. Afera... Ono verovatno za kandidata. Verovatno ljudi misle na izmišljen profil i nekog psihopatu koji stoji iza tog profila. Popović je celu priču demantovao. Naravno, njemu je jako stalo, kao i svima nama u žiriju, da takve insinuacije od muškog dela žirija, kad su ti mladi ljudi, pogotovo devojke u pitanju, ne smeju da postoje. Jer je to onda ružna i prljava priča koja baca ozbiljnu ljagu na taj show program. Nikada u životu sebi ne bih dozvolio kao profesionalac da se muvam sa devojkom koji sam mentor. Mislim da je to ozbiljan, moralan faul i da je to varijanta u okviru koje član žirija istog trenutka treba da se isključi. Popović je naravno na moje insistiranje da to nema veze s mozgom, prelistao poslednjih 10 godina ne bi li našao ime i prezime devojke koja se pojavila u novinama, nije našao ni da se prijavila na audiciju, kamoli kako je ona to rekla da je prošla u prvi krug. Ta XY osoba je nakon toga pokušavala sa mnom i da stupi u kontakt. Naravno, ja sam odbio, ali interesantno je da je posle toga, zahvaljujući ljudima sa portala, čini mi se, Republika, se došlo do toga da je ona unazad nekih 6-7 godina vrlo pikirala sve neke momke koji su bili dobri pevači, koji su dobro izgledali. I iz Bosne i Hercegovine, i iz Makedonije, i iz Crne Gore, i iz Srbije. Ja imam jednu teoriju da ovaj show program koji ima stravičnu gledanost, očigledno nekim formama televizijskim i nekim ljudima koji su od ovog posla smeta. Meni nije jasno iz kog razloga, mi se stvarno trudimo i ginemo do koske. To je ozbiljan posao. Prvo su napali Anu Bekutu, onda su napali Snežanu Đurišić, zatim su na Mariju krenuli Đonom, posle toga su čak krenuli nešto i na Bosanca, zatim su krenuli na Viki, koristeći neke druge ljude, javne ličnosti kao što su drugi pevači ili modni kreatori i tako dalje, koji su raznorazne ružne stvari govorili o njoj. Ja ću samo reći, muškarac koji o ženi na taj način grozne stvari iznosi, stvarno ima problem u svom životu. Neću da imenujem, iako tog čoveka znam više od 20 godina. Posle toga su krenuli na mene, čak su tu neku dževu pokušali da napravi između mene i Bosančeve ćerke, ali kako da ti kažem, svako čudo za 3 dana dosta. Istina je jedina stvar koja uvek izađe na videlo. Prema tome, da je to negde poljuljalo mene u emotivnom smislu, jeste, to su bile ono kao neprospavane noći, ali shvativši koliko to sve nema veze i koliko bih negde svetla dao celoj toj priči, čak sam odustavio tužbe koju sam imao, to se naravno utišalo. I tekako sam moralan čovek i tekako verujem u sve moralne činove u životu, pogotovo što sam javna ličnost, tako da uopšte ne bih više na te stvari obraćao pažnju. Sad ću malo o privatnom životu. Film Tamna strana sunca, ti i Milana Dravić zajedno sa Brad Pittom. Kako je došlo do toga da se ti pojaviš u filmu? Ja sam bio student glume na Fakultetu dramskih umetnosti, 2. godina. Profesor Predrag Bajčetić je bio čovek koji je u iznimnim situacijama dozvoljavao svojim studentima da snimaju neke stvari za koje on smatrao da može. Jer na fakultetu je pravilo nepisano da studenti do 3. godine ne smeju da snimaju serije i ne smeju da snimaju filmove, pozorišne predstave mogu da igraju. Boža Nikolić je bio reditelj. On je već dobio informaciju da ja jako dobro pevam. Pozvao me je i to je bio moj 3. film. Iako sam bio na 2. godini studija, a Brad Pittu je bio 1. film. Isto smo godište, pojavio se neki lik koji mi je tako do ovde, onako sladak sa devojčicom. Naravno, s tom devojčicom sam istu noć ja zaglavio. Bez ikakvih problema, međutim, on je sada Brad Pitt, a ja sam Đorđe David ovde u Srbiji koji se bori za rock'n'roll, on je ozbiljna svetska zvezda. Pokušavao sam da dođem do njega tamo negde 98. i 99. godine u LA-u. Boravio sam, naime, u tom periodu u LA-u vrlo dugo. I vrlo kvalitativno i vrlo intenzivno. Uspeo sam samo da dođem do njegovog menadžera, jer je on zaista interplanetarna zvezda. I dobio sam poruku koja je bila napisana, tada su pejđeri funkcionisali. Naravno, ja ne verujem da je to on pisao, mislim da je menadžerska kuća to uradila, jer kao baš ga briga za neki film koji je tamo snimao 80 i neke godine, gde me je pozdravio, rekao da mu je jako drago, što se ja kao toga sećam, naravno da se seća i on, i ako bude imao vremena, preko menadžera ćemo kontaktirati, pa ćemo negde sesti i večerati. Naravno da se to nije dogodilo, ali raznorazne neke čudne stvari su se meni u životu dešavale i dok sam boravio tamo u LA-u sa velikim svetskim imenima muzike sam kontaktirao. Međutim, iz nekog meni nepoznatog razloga, kada te stvari najnormalnije kažeš ovde u etar, heroji na tastaturi su uvek spremni da to blate, da te opanjkavaju, da ti se podsmevaju, da pričaju da te stvari izmišljaš i tako dalje i tako dalje. Tako da bisere pred svinje nema potrebe. Ljudi koji su bili svedoci tih nekih stvari, koji to znaju, hvala Bogu, postoje. I to je jedna vrsta iskustva na osnovu koje takođe jako dobro znam šta zapravo u show biznisu treba, a šta ne treba. Dobro, svi su jakne tastaturama, ali kad bi trebali uživo, to je mnogo drugačije. Ma nema nigde nikog, miševi. A što se tiče Breda, verovatno ti je to osjeta što si mu skinuo devojku. Ne, nije. Ti ljudi... Šalom, mislim šalama. Sad ozbiljno pričam. Ti ljudi koji su recimo za 40-50% slabije zvezde nego što je Brad Pit u tom trenutku bio. Oni nemaju vremena za svoj privatan život jer im je u svakom trenutku bukvalno svaki sat isprogramiran. To je ozbiljna borba, to je okean pun ajkula i to je tuča za hleb nasušni u svakom trenutku. Svako od njih je maksimalno upeglan. Kako fizički, svi idu na trening, bez obzira da li je rock and roll u pitanju ili glumište. Svi su obučeni po posljednjoj modi, svi imaju ljude koji se bave njihovim stajlingom, strahovito rade na obrazovanju, strahovito rade na svojim manirima koji moraju da se poprave jer ulaze u visoki svet show biznisa. Kamo li on? Mislim da je to više odrađena priča u ime njegovo od strane marketinga da bi se zadržala ta dobra slika o čoveku koji je ogromna zvezda. Prema tome, kako god bilo, ako ništa drugo, barem su ti ljudi iz marketinga provalili da ja zaista jesam taj, posvetili tih pola sata, sašili smo toplu čokoladu i no sparkly water, kako oni to kažu, i meni je bilo lepo. Bravo. Jedna stvar. Bravo. A recimo, koji je bio presudan moment kada si odlučio da ćeš ostaviti glumu po strani malo više i da ćeš se više posvetiti rock'n'rollu? Da li je to, da kažemo, bila ta 79. godina ili ne? Recimo 15 godina. Ne. Rat koji se desio je zapravo priča koja je negde mene vrlo ozbiljno raznala. Ljudi sa moje klase su krenuli da prave kečeve sa Beogradskim dramskim pozorištem, Narodnim pozorištem, Jugoslovenskim dramskim pozorištem. Iako sam ja na dan sahrane svog oca sa nepunih 15 godina baš u Narodnom pozorištu isto to veče imao premijeru na temu Dom Marije pomoćnice Ivana Cankara, režija Bore Gligorovića, znači kao nepuni 15-godišnjak, drugu glavnu mušku ulogu. Ali mene je nekako more vuklo i ja sam bio neko ko je imao stipendiju Splitskog Hrvatskog narodnog kazališta i Splitska ljeta, Dubrovačke letnje igre su bile stvari koje su mene vukle i ja sam tamo dobijao čak i nagrade kao čovek koji je pisao muziku za jedan divan igrokaz koji se zvao Jurni jedna na Svit Vila u režiji pokojnog Toma Durbešića. Bio sam neko ko je dobijao nagradu kao najbolji mladi glumac na Splitskom ljetu 88. godine i tako dalje. Taj rat je jednostavno prekinuo moju konekciju sa tim svetom. Ovde su već ljudi ušli u neku drugu priču. Za mene kao čoveka koji je bio tamo nije bilo mesta. U tom trenutku se pojavljuju ljudi iz generacije 5 i tako kreće moja priča i ulazak u rock'n'roll. Mada mislim da sam jedan od retkih koji može da se pohvali da je već sa 15 godina imao snimke sa jazz orkestrom i revijskim orkestrom radio televizije Beograd i to i dan danas postoji u fonoteci. Prema tome, mislim da je nekako gluma odustala od mene, ne ja od nje. Čekaj, zanimljiva stvar. Ti da kažemo, 3 dana nakon tog udesa koji ste imali 79. ti odlaziš na premijeru svoje predstave, igraš na Normalnije. Da, moja majka je dobila poziv od ljudi iz pozorišta i oni su rekli, potpuno razumemo situaciju. Ako smatrate da to ne treba ili on jednostavno psihički nije sposoban za to, mi ćemo premijeru pomeriti, na što je moja majka rekla, molim vas, to ne dolazi u obzir. Ansambl broji 70 ljudi, morat će da stisne petlju i da izađe da igra. I beskrajno je hvala na tome, jer mi je ona već tada objasnila da to zašto sam se ja opredelio, kako ona u šali volela da kaže, opredelio si se, sine, da budeš klaun. Objasnila mi je da je ovaj posao krvav i da tu nema kukanja. I ista stvar mi se desila i kad je ona umrla 2013. godine. Sećam se, bio je četvrtak, juli mesec. Daju mi informaciju u 4 sata popodne da je umrla u bolnici. Ja sutra dan u petak, prek sutra u subotu i u nedelju imam zakazane koncerte. Novac je unapred plaćen. To su bile ozbiljne manifestacije. Znao sam tačno šta bi ona u tom trenutku uradila. Te koncerte sam apsolutno pevao njoj, samo njoj i jedino njoj. I sahrana se kasnije desila u ponedeljak kada je sve to bilo završeno. I evo, prvi put javno se zahvaljujem bendu koji me je u tom trenutku trpeo i koji me je u tom trenutku u tom emotivnom stanju izneo, jer da nije bilo njih, ja ne znam da li bih ta 3 dana izdržao. Bravo. Ali sad da kažemo, u tom trenutku kada si ti pravio karijeru i kada si počeo u tim muzičkim vodama, nekako droga je bila dostupna na ulici i počeo novi trend droge. Kako je uspelo sa tim da se izboriš? Droga nikad nije bila bliža mladim ljudima nego danas. To odmah da vam kažem, da vas ne lažu. Međutim, postoji sistem vrlo ozbiljan kada je zapad u pitanju. Onog trenutka kada se desi raspad jedne priče koja je, recimo, bila zastupljena na osnovu Josipa Broza Tita i Komunističke partije Jugoslavije, kreću đavoli, pod znacima navoda, odnosno aberi, da se pojavljuju i polako ulaze sve pošasti tog zapadnog sveta koje na šta prvo udaraju. Pa prvo udaraju na omladinu. I to je stvar koja je rađena u celoj Evropi pre nego što se Evropa ujedinila. Unite, unite Europe. To je isto rađeno sa omladinom u Poljskoj, u Mađarskoj, u tadašnjoj Jugoslaviji. Isto je rađeno sa omladinom u Čehoslovačkoj, koja se kasnije raspala na Češku i Slovačku. I to su priče koje su meni tek kasnije počele da bivaju jasne. To je zapravo bio foreplay ili ti predigra za sve ono što će se na Balkanu kasnije desiti. Evo, ja gledam publiku, vidim da je većina mladih ljudi koji nemaju pojma šta znači to da Ljubljana, Zagreb, Sarajevo, Banja Luka, Podgorica, Skoplje, Priština, da je to zapravo sve bila jedna zemlja i da je to sve moja domovina. I sad ja kad krenem sa pasošem da prelazim granicu, meni smešno. Mi smo imali takvu lepotu i takvu slobodu u okviru svega toga da je to bilo krajnje bajkovito. Ali avaj, kad se rat desio, shvatili smo da je to ozbiljna bajka koja se, nažalost, rasprsla kao balon od sapunice. Dotakli smo dno, videli šta je realnost i svako od nas koji je uspeo da se izbori sa tim ostao je koliko toliko normalan. Znam mnoge talentovane ljude, ćerke i sinove raznoraznih predsednika i članova predsedništva SFRJ koji su bili prelepi i preobrazovani, koji su zbog droge, nažalost, završili 2 metra pod zemljom. Nikad drogu, još jednom nikad drogu, ko jednom u tu priču uđe, 99% je sigurno završio sa svojim životom. Mislim da je ovo najbolja poruka za kraj emisije. Hvala ti na iskrenom razgovoru. Hvala ti na gostovanju. I hvala vam, dragi gledaoci, na pažnji. Vidimo se za 7 dana sa nekim novim ekskluzivnim gostom. Do tada, laku noć i doviđenja i budite uz Blitz televiziju. Hvala.